samo meni dosadno. Joj, Dejla, jesi ti dosadna? Nemoj biti tvojih dosadna, neću ja igram sa tobom, brete. Evo, evo, evo izgubi igricu. Hajde se obim, hajmo biti dosadna. Tata, hoće igrat sa mnom, viđaj. Joj, mala, koliko sam ti puta rekao da ne budeš dosadna? Što si toliko dosadna? Rekao sam da ne s tobom da si igram, nemoj biti više dosadna. Pusti me da igram igricu. Joj, Dejla, Dejla više, volim ja tebe, ne mogu te sad ja grlat, brete, ne mogu te sad grlat, hajde joj, hajde pusti me da igram igrice, hajde, hajde, hajde sobe.